kraja, ali juče je ubijen neki čovjek 4 km od mesta gde je bila konvencija republikanaca. Kako ubiti čoveka kao on je bio osumnjičen 4 km od mesta događaja, apsolutno je nenormalno. Ali to je Amerika, jedna zastrašujuća, čudesna zemlja, gde vi imate sada situaciju, pa pogledajte ovu tajnu službu njihovu. Ona je izašla, nedavno je ona izašla iz... Oni su bili samostalni. Dugo vremena da ih nisu, sad su ih stavili, nedavno su kod ovoga Alejandra Mayorkasa, to je taj njihov za... to je taj komitet za nacionalnu bezbednost stvari. On je objedinio sve službe, ali on je uzeo to, imate njihovu tu Keti Hoču, žena koja kaže, pazite, mi sad razpravo, da li je njihov propust ili nije njihov propust, pa pamet. Ali što je žena koja je, recimo, imala probleme da uvede u tajnu službu inkluziviti, da uvede diverziti, da ima dovoljni broj Meksikanaca i Crnaca. Mi pričamo potpuno stvarima koje ne bi smeli da pričamo, zato što te stvari zaista ne postoje. One postoje u glavama tih bolesnih ljudi, stvari možda ne postoje u njihovim glavama, ali oni znaju zašto postoji, zašto to slede. Oni imaju svoje razloge, a mi me nemamo razloge da verujemo. Vujo, još jedna stvari koje se pominju u celoj priči jeste ta neka mržnja prema Trumpu koja, Pa da, da, to je opšte mesto, da ti kažem. Ovo nije bila samo mržnja, da. Ovo je šira priča, Jeste, daleko ali šira Vujo, priča. ti znaš da su neki čak i kongresmeni govorili otvoreno da treba sprečiti Trumpa po svaku cenu, znači to se zna šta znači. Pa Evo ne bio samo onaj Trumpa, pa pogledajte Rick. samo koje, pogledajte bre, ne znam, Robert De Niro koji bi ga ubio, pa imate Madonu, pa imate, dok ne postoji niko iz Hollywooda, odnosno iz tog sveta pop kulture koji nije zatražio njegovu glavu. O kongresmenima da ne pričamo. Dakle, jednostavno, traženje glave Trumpa, to je stairway to heaven bio u američkoj politici unazad 8 godina. Zašto? Pa nije Biden pobedio Trumpa zato što je sedeo u podrumu, krio se od korone, nego to je bio referendum protiv Trumpa, to je bio referendum potpomognut svime čime je Amerika raspolagala 2020. godine, plus Dominion voting sistemom iz Beograda. Znači, i mi smo dali svoj doprinos. Tako da je to apsolutno očigledno, ali ovo je ono koliko se zaista ovo vidi, kažem, ja kao novinar to posmatram, kažem, pokušavam posmatram šire. Ne kažem da sam u pravu, ali intuitivno znam. Ovaj scenarij Crnog labuda je bio tempiran ili nije bio tempiran, pojavio se u trenutku kada vi imate, završava se, imate, pogledajte, samit u Vašingtonu se završava, dakle, asfaltirana je pista za uzletanje Trećeg svetskog rata, apsolutno.